I nismo dodali boju za ovo prošli put, tako da ćemo sad selektovati to, dati neku crnu boju. Evo ga, slovo Z da mi tu ostane selekcija ako sam u ortografskom modu. I sad možemo da radimo taj naslov. E sad, za naslov, ako uključim sad referentnu fotografiju, primijetit ćete da smo mi baš daleko otišli od toga gde se naslov nalazi. Tako ću sad samo da izdvojim referentnu fotografiju u isolate modu i iskoristiti otprilike pravac ovoga koji ću onda prilagoditi stolici. Šta to podrazumeva? Mogu da uzmem liniju i da napravim da ona otprilike ide ovako. Ovo je ostao uključen rendered, ovaj enabled. Tako da sad, ako odete da ga isključite, on to smatra da idete negde u geometriju. Tako da isključite pre nego što krenete da radite. I ovde sad možemo opet ćoškasto, dakle bez zaobljavanja, da napravimo ove segmente. Uvek se mogu dodati dodatni segmenti. E sad, ovaj deo nije kriv, zato što je ovaj deo prilike ravan, samo sam gledamo u perspektivi. I malo je nagnuto, tako da uradit ćemo nekako ovako, da bude u istoj visini sa ovim. Primjer ovako nekako i zatvorit ćemo ga ovde. E sad, ako je ovaj deo za posmatrati, ovo bi bilo dobro pomeriti na isto mesto. Ovaj deo Access Constraint, ovde što sam otvorio, se dobije tako što možete da uradite desni klik i da otvorite taj tab posebno. Skraćenice su F6, 7 i 8 ili F7, 8 i 9 sad. Ne grešim dušu, ali vidite da možete da zaključate bilo koju osu. I ako sad hoću da pomeram ovu tačku, ne mogu da idem levo-desno, dakle samo je zaključeno sa krećemo po Y osi. To nije baš isto kao ono što je bilo sa tangentama. Ako se sećate kad kliknemo, pa sad možemo da ih pomeramo na koju god stranu hoćemo. U ovom slučaju deluje do duše da je slično, ali ovo služi, ovaj Access Constraint služi i da možete taj deo da sredite. Konkretno ovde sada meni bi odgovaralo da mogu da selektujem samo Y osu i da onda vršim pomeranje po Y, ali iz nekog razloga, ne znam zašto, da li sam novijom verzijom ili sa čim, kad god je uključen snap, ovaj deo Access Constraint ne radi posao. Znači, čim vidite se ovo uključi, onda pomeranje ne ide baš kako treba. Zašto se to dešava, ne znam, ali način kako može da se reši da oni budu na istom je opet da uradite onaj scale, dakle da ih gurate da idu na jednu stranu ili na drugu, kao što je bilo u nekom prethodnom slučaju stavljeno. Tako da mislim da je to, u ovom slučaju naravno nije to radilo, a ako ne radi, onda uvek možete proveriti kolika je Y koordinata ovoga. U ovom slučaju piše Z, 38676, i možemo samo to prekopirati ovde, ako hoćemo da ova linija bude skroz prava, što je u našem slučaju potrebno. E sad, druga stvar kad ste nacrtali ovaj okvir, jeste da vam treba dodatan broj podela za sve ovo. Tako da ovde, način na koji to možemo da uradimo je da prvo dodamo da ovo bude edit poly, a nakon toga da dodajemo pomoću cut ili pomoću čega već mogućnost za umetanje novih ivica. Zato nisam ovde posebno stavljao tačke sa kojim ću to spajati, zato što će cut to da uradi već po defaultu. Znači, mogu da selektujem poligona i ne moram. I ovde ću da odaberem cut. I sad, ako uradim onu varijantu da ovde isečem segment, dobit ću trougao, što može predstavljati problem kasnije. Ajde za sad da ga uradimo, pa ćemo vidjeti šta će biti. Ovde ću uključiti snap da mogu se hvatam baš za ivice, da ne primim duple poligone. Da ćemo vidjeti kako će taj segment ići. Naprimjer, ovde mogu da pritisnem, ali ovde dole nemam za šta, tako da mogu da uradim S i samo da završim ovde ne. Dakle, isključim i uključim crtanje toga. Dakle, ako isključim S, mogu da biram bilo gde, ako ne uključim, onda će hvatati sredinu ove strane. Način na koji ovo delim nije nešto posebno definisan, zašto svaki od tih delova može kasnije da se menja. Tako da ne mogu sad da kažem, baš deli se po nekom pravilu. Dakle, evo ovde je ista stvar. Ako ovo pokušam presečem, neće raditi dok god je snap uključen, ako ih isključim, onda će moći da se završi. Bitno je samo da imate određen broj podela, pa ćete njih kasnije dotrivati. Ovde se desilo da je ostao snap uključen i skočio je gore na pola. Da to su
tri problemi, da stalno uključujete i isključujete snap, kao što sad nisam uradio. I bitno je da dobijete što veći broj kvadova, koji ćemo moći kasnije da doterujemo. E sad, ovaj deo bi predstavljao, kad gledamo sa strane, kraj, međutim, ovaj deo tu, ajde samo da taj deo iscrtamo, čisto da bude jasno, dakle, ovo što mi sad gledamo, uprošćeno je naslon, ali ova ivica, kad gledamo od gore, ako smo mi nacrtali, ovo je sad fotelja, jel? Ovo što smo sad nacrtali ovde, ovaj deo treba da bude ovde na sredini. Ako napravimo da je to samo jedna izvučena ivica, povući ćemo ceo ovaj segment zajedno sa sobom. Tako da mi treba ovde dodatan broj podela koji će se u stvari naći ovde od sredine pa dok ne dođu do ovog dela naslona ovde. Ako vam nije najjasnije, sad ću pokazati konkretno na primjer. Znači ovde ću uzeti edge, isključit ću cut na desni klik i selektovat ću ovo pomoću ring, evo ga. I dodat ću ovde par podela, mislim da će na 3 biti dosta, da bismo mogli kasnije lepo da ih raširimo. I tako ne uvek možemo ukinuti. I sad ovaj ceo deo, tu ću staviti loop, selektujem sve ove segmente, to treba da ide u prostor, zato mi trebaju sve ostale stvari. Tako da sad ovo ću pomeriti opet. Vidite da je ovo skraćeno u odnosu na sliku. Znači prvo što treba da se uradi da se to dotera. Dakle, da ovaj deo bude adekvatno pripremljen. Mislim da je to najbolje raditi pomoću scale funkcije. Znači, ovde u odnosu na view. Ovo malo pomeriti tu. Konkretno, trebalo bi da bude i rotirano. Ovako nekako. I trebalo bi da bude definitivno produženo. Sad opet, ako mi ne odgovara, zato što sam ga rotirao, mogu uvijek da uključim local. I da ovaj segment malo produžim. Proverim samo treba. Negde koliko sam video na slici, negde na polovini se otprilike nalazi. Ovo ako se posmatra, tako da i u našem slučaju ovde bi trebalo na polovini da bude taj segment. Pa sad možemo to doterivati kasnije. Uglavnom, ovde ćemo uzeti ovu ivicu i pomerit ćemo je na sredinu. Možemo čak i preći malo preko jer ćemo opet koristiti simetriju. Opet selektovat ćemo ovo, pa kao loop pomeriti taj segment, samo što će biti malo ispučen u prostoru. I isto važi za još jedan deo. Dakle, možemo da ovo izvučemo i da stavimo negde tu. Kao što sam pričao malo pre, ako vam fali neki segment, uvek ga možete dodati pomoću konekta ili oduzeti ako vam ne treba. Dakle, ako vam ne treba nešto, mogu da uradim ovde ne delete, jer će mi to obrisati poligone, nego backspace, to će mi ukinuti ivice. E sad, neće mi ukinuti i vertekse koji se ovde nalaze, zbog čega i poligoni ovako izgledaju. Tako da biste sad morali dodati da uradite backspace da biste obrisali i vertekse. Međutim, ako hoćete da ovaj deo bude malo bolji, možete uraditi control i backspace u isto vreme, pa ćete onda obrisati automatski sve te ivice koje su... Aha, pardon, nisam dobro gledao. Ovde, control i backspace. Dakle, kad selektujete control i backspace, tada brišete i vertex i ivicu koju ste selektovali. Tako da u ovom slučaju nama to ne treba, nama trebaju sve ivice, možda čak i još jedna dodatno. Pa bih ovde dodao možda tu sa loop i ovako nekako dobio taj deo fotelje. I ovo bi trebalo da bude malo niže. Stavljam dakle ovde nekako. E sad, da li se to uklapa sa referentnom fotografijom po visini? Taj deo uvek možemo da izvučemo ako vam se nešto ne dopada, dakle ovaj segment može da vidim da, na primjer, ovde ovaj deo je iznad jastučića, kod nas je negde u liniji, to znači da nije loše da se ovaj malo izvuče možda, ili da se jednostavno te ivice pomere, dakle da samo selektujete sa dva ovaj deo i podignete gore. E sad, ovo može da se doteruje jako dugo i ako pogledate sad referentnu sliku, možete vidjeti da se ovaj deo malo širi, što bi značilo da ćemo u našem slučaju jednostavno uzeti ove delove i mislim da ćemo preko vertexa to najbolje raditi i onda proširiti malo ovaj segment, ovaj deo malo manje. Ovaj deo ovako
pizzicato dela rada, da ga nazovemo, je jako bitan ako hoćete da postignete dobar nivo prepoznatljivosti ili toga da odgovara originalu. Tako da što više vremena posvetite ome da izgleda slično, bit će bolje. Naravno, mnogo je lakše kad imate referentne slike iz frontalnog pogleda, pogleda sa strane i od gore, onda znate direktno da prenesete te vrednosti. U našem slučaju, pošto to nemamo, onda ćemo se zadržati samo na ovim nekim. Eventualno možemo još proveriti par puta šta se dešava, ali to je manje više situacija sa kojom smo. I sad, dodavanje debljine, nova alatka za to se zove Shell. Ona vam na edit poli koji je ovako dvodimenzionalan vam dodaje, kao da radi extrude, ali radi extrude u odnosu na normale svakog od poligona. U ovom slučaju on je uradio outer, tako da ide s polja, nama ne treba to, tako da ćemo ovde staviti nula, a ovde ćemo gurati na unutra koliko nam već može zatrebati, da vidimo da je taj deo malo deblji i da se ovde još više i širi. Tako da ovo sad koliko god uvučemo unutra možemo doterivati, znači ovako nekako, i sad ovde može se desiti da ta geometrija ulazi sama u sebe. Ako promenimo inicijalni edit poli, onda možemo da utičemo na te delove. Znači, kod nam ovde na edge, isključim end i stavim da mi je ovo, da vidimo samo loop. Znači, ako vratim end result, vidim da je ovo problem, mogu da sa space zaključam selekciju. Nakon razloga neće, ne znam zašto. Dakle, mogu ovo da pomerim i da malo dobijem bolju geometriju ovde ili da ubacim još neki segment da mi se ne bi dešavao ovaj problem tu. Znači, mogao bih možda da uradim da ovaj deo ide vamo, ali da ovde dobijem sa ring i opet sa connect običnim, dakle samo jedan, dobijem još dodatnu ivicu koja će da bolje uspe da sredi ovaj izlaz, jer sad baš nije najbolje. I da vidimo samo još ovo malo da pomerimo, ne bude toliko gužo tu. Znači ovaj deo da se malo pomeri tamo, opet ovo, loop, end result, i evo nekako ovako nek izgleda, pa ćemo ga doterati ovako da bude, da prekrije jastuče, ili možemo i jastuče kasnije doterati. E sad sećate se da sam pričao da može da se preklapa, uvek možemo se vratiti ovde na ovo sedište, jastuče, šta god, i da malo uvučemo te ivice ako nam pravi problem, ali trenutno nije toliko. I ono što je kod Shell-a dobro je što možemo da biramo iz koliko segmenta će to biti. Zašto je bitno? Zato što ako dodamo Turbosmooth, ovi delovi će se zaobliti baš jako, a nama može trebati da ovaj deo bude prav, a da se ovaj unutrašnji deo smutuje. I takođe fali nam ovde još i Symmetry. Tako da ću dodati prvo Symmetry i opet ista stvar. Y, C, to su, naći ću koja je. Evo je ona koja mi treba. Vidim da ne radi flipovanje kako treba, jer ako pomerim vamo, dobro je, pardon. I ako odemo pogled do gore skroz, znači top view, vidim da je ovo malo rotiran, zašto sam ga ja na početku rotirao. Opet, zgodna stvar kad je uključen angle snap, je što mogu sad ovo da ispravim do mere neke. Aha, pošto je nagnuto na jednu i na drugu stranu, verovatno postoji tu moje neslaganje, i da uključim snap i da opet ovo doteram negde na polovinu. Ne da se bolje vidi. Znači vidim da ovaj segment nije doguran skroz do kraja da bi simetrija bila odgovarajuća. Tako da ću sada da se vratim ovde na edge deo. I vidim da ovaj deo malo ulazi unutra. Tako ću selektovati ove ivice i malo ih pomeriti na vamo. I sad vidim da ovde postoji segment ovako kao da ulazi unutra, tako da ću ovaj deo još malo da izguram s polja, kako bih mogao te ivice da lepo uradim, odnosno dobijem lep prelaz, lep kontinuitet. Znači ovako nekako. E sad, ne znam da li sam nešto ja pomerao ovde, ali vidim da mi se, da ovaj symmetry nije baš urađen kako treba. Vidim da li je u čemu problem. Gledam top view, da vidim da ovaj deo i ovaj deo ne stoje baš gde bi trebalo.
mogao sa A da fino podesim ovo. Prilike ovako i da onda ga malo vratim nazad. Prilike tako. E sad, ovdje smo pričali o ovom zaobljavanju i rekli smo da možemo da odemo na shell i da uradimo iz više segmenta da se ne bi onako zaobljelo, s tim što bi bilo bolje da je ovdje bliže ivici, dakle zaobljenje bude manje, a da je ovdje veće. Tako da možda možeš dok radiš da isprobaš varijantu ovako, da jednostavno selektujemo ivicu. E da, sad je ovo problem. Znači, ti kad odeš na edit polygon, ti nemaš tu debljinu. Kad uradiš shell i kad uradiš symmetry, ti dalje nemaš ivicu koju bi selektovao. Tako da, ako hoćete to da sredite, morate posle shell da uvedete još jedan edit poly, jer tek nakon dodavanja debljine vi imate mogućnost da birate neku od novih ivica koje su nastale. Znači, ako selektujem ovo i ovdje uradim ring, dobit ću sve ivice i onda mogu da uradim connect. I sad namestit ću ovaj connect da bude, nije bitno, da bude blizu ove ivice, da se ne bi puno zaobljavalo. A ovo vam ću ostaviti slobodno, tako da kad uradim sada symmetry i kad uradim turbo smooth, dobit ću da mi je ovaj deo ravan, ako može se vidi, a da je ovaj deo više zaobljen. Prilike tako nekako, i sad ovdje postoji gomila stvari koje još treba se doteruje da ovo ne izgleda ovako loše trenutno. Dakle, ovaj segment ovdje bi definitivno trebalo popraviti, onda se lijepo vratite front view. Ovaj segment ako ne odgovara, vratite se skroz na deo gdje je bila ivica. I sad, trebalo bi da kad radite pomeranje stvari, da to ne utiče na finalni rezultat. Znači, ako ja sad uzmem ovo i stavim show end result, trebalo bi da samo ovo utiče na, ja vidite što se desi. Dakle, geometrija se poremeti čak i ako radite pomeranje. Jer se desilo da ona sva seckanja što smo radili, da je to poremetilo numeraciju. Tako da, ja mislim da čak i sa vertexima bi isti problem bio, da? Tako da možemo da se vratimo ovdje na podnivo edge-a. Imamo da li bi nam on pravio problem. Evo, tu je već bolje. To možemo napraviti da izgleda malo više simpatično. I nakon što smo dodali shell, nije loše da ovo sve što je isto malo doterano, znači mogu da uzmem primjer ovu ivicu i da ogurnem malo prostora, ali kako bi taj segment bio malo bolje urađen, mogu to da radim sa onim soft selection od malo pre što smo govorili. Dakle, ovako nešto. Opet isto ovdje, ako mi treba. E sad, ovdje je problem što on vuče i jedno i drugo kad radite. Ako uzmete neki opseg, da vidite, on selektuje i to. Da je taj deo soft selection nije najbolji kad radite te delove, ali, na primjer, ništa nam ne bi bilo kad bismo selektovali sve ovo i uradili scale na unutra, osim do duše ove tačke. Možda kad bi se ona ukinula, sa alt oduzimate iz selekcije. Ovako nekako je malo da se pomeri da bi taj deo bio jači i ovdje samo vertex pomeriti, što nam je bitno kasnije zbog simetrije. I sad kad pogledamo krajnji rezultat, vidimo da to je lumbalna potpora izgleda. Ali, dakle, ne moramo taj segment raditi ako ne treba, ali to su neke vrste doterivanja. I sad, pre nego što pogledamo Turbo Smooth, ono što nam još treba je da dodamo taj kao Chester dodatak, a to su ovi kao tapancirunzi. Dakle, jedna je u sredini, dve su sa strane. Kako god da je situacija, ono na što treba obratiti pažnju tu je sljedeće. Znači, trebalo bi da imate quad mesh u osnovi, ako je to nešto ovako. Dodam još par segmenta ako mi zatreba. I onda treba da se na njega doda ovakva geometrija. Dakle, napravite dijagonale. I ta dijagonala se dalje produžava u još jednu dijagonalu i još jednu dijagonalu. Dakle, kao jedna koja spawnuje više njih. Dakle, nisu, jesu sve paralelne ivice, ali je bitno obratiti pažnju da imate ovdje deo gdje će ići dugme ili to uvlačenje
i na ovim delovima. Dakle, svaki put je smaknuto za po jednu. Dakle, ovdje nema ničega, ni ovdje nema ničega i ostalo. Dakle, ako radimo ovakvu geometriju, onda je logika da, kao što smo radili sa ivicama kod one mandarine teksture kod ove nogice. Dakle, imali smo ovako neku geometriju i onda ste uzeli ivicu, jednostavno ste ekstrudovali na unutra tako što ste je pomerili i onda od jedne ivice napravili dve. I onda se napravio taj prorez. Isto može se uradi i sa vertexom. Dakle, vertex može da se ekstruduje na unutra i da se faktički offsetuje taj segment, onda se napravi otvor i da se onda uradi ovaj segment ovdje. Tako da, pogledamo još taj segment, se onda bližimo kraju. Znači, ovdje, ako hoćemo da stavimo taj centralni deo, e sad, ne možemo da radimo to samo na jednoj polovini, pa da očekujemo simetriju, zato što geometrija neće biti odgovarajuća. Tako da ću ja sad, nakon simetrije, da dodam još jedan edit poly. Ovo znam zato što sam isprobao malo pre, ali inače u vašem slučaju očekujem da biste radili na običnom. Znači, otići ćemo na podnivo poligona i otići ćemo na cut, opet kao i malo pre, i radit ćemo te rezove sa uključenim snapom. Znači, idem konkretno, mislim da će ovo biti dovoljno. Dakle, jedan rez tu, ovo je jedan od onih malopređešnjih x-eva i on se produžava odmah u ovaj središnje i on se produžava u ove bočne vamo. I sad ako ovdje postoji problem, to je zato što kad sam sekao sam pritisnao negdje iza. Max pamti iz selekcije, tako da ako nešto pogrešite možete samo undo da uradite. U ovom slučaju nisam uključio cut za to da selektujem. Dakle, rad sam otišao negdje iza i pritisnao tamo. I onda može nastaviti problem. Tako da samo undo i vratite se nazad. E, i isto, ako se javi ovaj problem, pogledat ćemo da li treba da se zavare neki vertexi. Znači ovoga cela varijanta. Ako hoćete više takvih stvari, morate adekvatno pripremiti geometriju, ali manje više možemo da prepoznamo te x-eve na ovim mestima. I kad je to gotovo, desni klik da završimo sa cut i selektovat ću bez uključenog snapa ove 3, 4, 5 tačaka i uradit ću extrude koji ide dublje nego što će ići ovi segmenti ivica kada se budu uvlačili. Znači ovdje imamo širinu koliko hoćemo da bude ta rupa i onda koliko je taj deo uvučen unutra ili s polja. Ovdje ćemo ga uvući malo više. I možemo da gledamo odmah sa Turbosmooth kako će taj deo izgledati ako isključimo ovo sa F4. Koliko će taj deo biti uvučen i da li mu treba širi deo. Pošto kad se smutuje, onda će ići dače ovako nekako možda. Ne izađe sa druge strane. I kad je to gotovo, onda još treba da uradimo ivice. Znači, selektovat ćemo ove ivice i njih jako blago izvući da se ne bi dobila lošija geometrija. Postoji mnogo primjera kako da modelujete taj Chester način, ako se zaista tako zove. Ako ne, ispravit ćete me. Dakle, ovdje uradimo extrude i ove delove opet izvučemo, samo što će razmak može da bude koliki god hoćemo, ali izvlačenje ne sme da bude jako duboko, nego samo malo. I sad kad uključite Turbo Smooth, isključit ću F4, možemo da vidimo kako će ti delovi izgledati. Znači ako ga vučete jako, do onoga kako je trenutno. I sad ako sam pretarao sa ovim delom, kako te segmente rešiti, tako dalje. Znači ovo je najbazičnija varijanta ako ukucate taj Chester modeling za 3D Max, vidjet ćete već kako može da izgleda sve. I ovo bi sad predstavljao deo za naslon, koji je nekih 75-70% završen, sad treba samo doterivati glavne stavke i dodat ćemo ovdje još crno. Ako budete trebali da dodajete neki kao dugme ili nešto, uvijek možete da odete ovdje, da uključite na Geometry Auto Grid i da nacrtate sferu u tom delu ili da jednostavno nacrtate bilo gdje drugde i pomerite. To je ovako nekako. I za kraj ostaje nam još dodavanje tih nitni, tako da će to biti posljednji klip u ovoj sesiji.